Što se tiče licence, i tu vrlo je to nejasno, u stvari nepotpuno je formulisano u tom novom zakonu, vrlo lako prosvetni radnici gube licencu, a teško je vraćaju. A čim izgubi licencu, automatski ostaje bez posla. A bez obzira što je bilo slučajeva i bilo i u štampi na televiziji, da ljudi zbog nekog prekršaja, pa još je to u toku, utvrđivanje krivice koliko je, direktor mu napiše suspenziju, ministarstvo mu automatski oduzme licencu, posle se ispostavi da nije kriv ili na sudu ili već gde, a on je izgubio licencu. I sad nema automatskog vraćanja. Evo, to mora da ide na sud. Pa se to razvuče 2-3 godine, čovjek umeđu vremenu ne radi. Džaba posla on kad dobije, on tuži, pa će dobiti nadoknadu. Zašto? To je trošak i za državu. Posle moramo platiti 2 godine što nije radio, ili 3. A onda nema ni tih časova više i tako. Tako da mi tražimo da tek kad se utvrdi krivica, kad bude osuđen za to, znači definitivno, molim lepo, ostaće bez licence u radio, je nešto što je loše za prosvetu, za decu, za kolege, nije bitno, i treba da ostane bez posla, to je logično. Ali znači kad to bude definitivno utvrđeno. Tako da su to neki razlozi zbog kojih stručno usavršavanje je već bolna tačka, to se pretvorilo u tezgarenje jednog izvesnog broja ljudi, to su seminari opšteg tipa, da tako kažem, a ne oni specifični za po predmetima, komunikacija, rad na računarima i tako dalje, pripreme za časove, to smo već slušali po 5 puta, jedne te iste škole naravno dobiju vrlo malo sredstava, tako da one to moraju da pokriju što više nastavnika, to je jasno, i onda te tezge bude danas drže ovde, sutra tamo, prek sutra, pa seminar treba taj 2 dana, on traje 1 dan, svi se slažu, samo dobiju potpisi, dobiju te sate i kraj. Država, ako hoće da to stručno usavršavanje koje je propisala dosta strogo i dosta obimno, mora onda da odreši kesu i da organizuje ona to. A ne da prepušta školama pa da se snalaze kako znaju i umeju, a nemaju pare. Škole objektivno ne dobijaju pare. Dobijaju, ali to su toliko mala sredstva da nema ni za trećinu nastavnika. I onda, a to isto je jedan od načina, ako nemate dovoljan broj tih časova stručnog usavršavanja, možete ostaviti bez licence. I to je posle dugo i široko da vi dokazujete zašto nemate. Jer vam niko nije platio. Neko možda stvarno nema para da plati sam. Kaže se, pa to vama treba platite sami, ama ako zakon obavezuje državu da ti plati, nek ti plati država. Jer neko školuje decu, neko je kupio stan, nema pare, čovek, a mora da, nije to malo u toku godine, to je, šta ja znam, par stotina evra čoveku treba da poseti sve te seminare, znači da bi ispunio te bodove, da stekne te bodove. Kolektivni ugovor takođe ističe, doduše na proleće, ali po zakonu 6 meseci ranije treba počne pregovaranje. Tako da, znači, uputio je sindikat nekoliko puta već ovaj zahtev da se počne pregovaranje. Država za sada ćuti, ne kaže da neće, naravno, hoće, ali malo odlaže. Pa ćemo da vidimo i tu, znači treba da se počne sa pregovorima. Iskreno, ovaj kolektivni ugovor je dosta dobar, tako da verovatno neće biti nekih posebnih zahteva za nekim izmenama. Tu je jako dobro rešen problem rešavanja tehnoloških viškova, što u prethodnim slučajevima nije bilo. Tako da ćemo uglavnom većinu članova ćemo se truditi da se zadrži, nekih posebnih izmena ne bi trebalo da bude, ako država pristaje naravno na to, odnosno vlada i ministarstvo prosvete. Dakle, to su sve razlozi zbog čega su naši prosvetni radnici nezadovoljni i zbog čega je sindikat Nezavisnost odlučio da 1. septembra, ili tako? Tako je. Da podsjetimo, jednočasovni štrajk, ili tako? Tako je. To je po zakonu, znači, to je štrajk upozorenja u trajanju od 1 sata.
koje vreme otprilike određeno? Pa znate kako, to ćemo da vidimo, pošto postoji drugi sindikati, pa sad verovatno će u školama neće biti jednoobrazno, verovatno da ipak može i da funkcioniše škola, da ne štrajku jedni od to do to, pa da počnu drugi i tako. Vidjet ćemo, to još ne mogu da vam kažem, verovatno će biti po školama to i različito malo, tako da ne mogu baš da vam kažem. A jesu li sindikati negde saglasni jedni sa drugima kada je taj štrajk upozorenja u pitanju? Pa jesu u principu saglasni, ali nažalost moram da kažem da nema nekog baš dogovora. Eto, vidjet ćete, i drugi će dati svoja saopštenja, kad će oni i kako će. Šteta je, što kaže jedan kolega prosvetni radnik, sindikati kad su razjedinjeni rade za državu. Ali šta da radimo, to su sad takve su okolnosti. Naravno da bi bilo bolje, bilo je i bolje da radimo kad smo radili zajedno, međutim sad su valjda neke ambicije porasle kod nekih ljudi, počinju samostalno da rade i ne znam, vidjet ćemo kako će se sve završiti. Ali u svakom slučaju za prosvetne radnike je dobro da to bude jedinstvena aktivnost. Da, znači, postoji konsenzus između sindikata. On u principu postoji, nismo zadovoljni stanjem, ali način realizacije i rešavanja nije isti kod svih.